Daleko budalo jedna. U Bugarsku. On sada s tim ne iskida mi opetač preča, to sad ovo ide po pola. Tim ne iskida mi lanac. Nema više. Mi smo imali sreću, ja ti vi kada idemo za redaka. Ma zabe, mi smo imali sreću. Rafał čo praviš? Nema puštanja, pojao se.